U Evropskoj uniji svake godine propadne 89 miliona tona hrane, dok 16,9% stanovnika zemalja Unije živi ispod granice siromaštva. Hranom koja svake godine ode u smeće moglo bi se snabdeti više od 150 miliona ljudi. U želji da se hrana sačuva, u Evropskoj uniji je pokrenuta inicijativa kojom bi proizvođačima i distributerima bila omogućena donacija takve hrane ili njena prodaja do najviše 60% tržišne cene. Tako bi povrće lošeg kvaliteta, jogurt kom ističe rok trajanja i druga hrana mogli biti donirani ili prodati po sniženim cenama u korist organizacija koje se bave humanitarnom pomoći. Platforma kojom se želi sačuvati hrana pokrenuta je već u Francuskoj, Holandiji, Engleskoj, Irskoj i Škotskoj. Osim toga što velika količina hrane propadne, jedan od problema je što tokom same proizvodnje usled elementarnih nepogoda ceo rod može biti uništen. To su na svojoj koži osjetili srpski proizvođači tokom prošlogodišnjih majskih poplava, a neretko u toku godine i grad može da načini ogromne štete. Kaže se, kakva godina, takva i zarada. Da li će povratiti uloženi novac i još pride zaraditi, poljoprivredni proizvođači mogu da budu sigurni jedino ako su povoljni vremenski uslovi i dobra cena. U ovoj emisiji razgovaramo sa onima kojima poljoprivreda nije osnovna delatnost, ali koji na ovaj način ostvaruju dodatne prihode, da vidimo kakva su njihova iskustva. Gospevići su želeli da od prodaje maline dopune kućni budžet. 2013. na 20 ari podigli su zasad maline Polane, jer su pored reke Obnice imali idealne uslove za navodnjavanje, što je obećavalo dobar prinos i solidnu zaradu, ali su ih prirodne nepogode prošle godine preduhitrile. Pa ovdje je bilo na 20 ari maline Polane, Polka, i druga godina je bila i prošle godine je poplava. Faktički se uništilo, ono sve bilo ovdje pod vodom. I ušlo je u kuću i ovamo dole, tako da je prošle godine ona uništena totalno. I sad smo ostavili ovdje jedno čisto 5 redova, će biti malo da se jede, a ovo ostalo sve vadimo i dižemo. Kakve ste prinose imali ovdje, kakvi su bili uslovi s obzirom na... To je tek bilo u začetku prve godine, druga godina smo mislili da će biti više i da će bude nešto, međutim, ne išla je voda kako ne išla i onda smo od toga digli ruke. I tako da smo ipak ostavili da nešto drugo uradimo, da ovo ne može. Možda i zbog vode, i zbog hladnoće ovdje, i zbog slane, nije baš išlo kako smo mi zamislili, ali smo mislili da možda bude opet nešto. Međutim, voda i poplava Obnice je naišla cijelim gore tokom od Ozgoje. Probila gore i ovdje dole i uništila korite, vidite i ovo kako je ovdje. Sad kad će to sređivati, šta će biti, to se još ništa ne zna. Koliko ste uložili u sadnice, to je ipak gubitak. Pa uspjeli bar nešto da pa veoma malo, nešto smo što je bilo za dve godine, maline smo malo prodavali ovdje na Valjevskoj pijaci, sve to u minusu je, ali nije to toliko ništa strašno, tako da nismo mnogo izgubili, tako da nadamo da ćemo sad nešto drugo uradimo, bez ekonomskog koristi, više za uživanje i pošto je blizu grada i velike placi, lepo je ovdje doći, leti i biti. Kaj je bila cijena sadnice? Pa 50 dinara je bila ta cijena sadnice, bilo je negdje oko 1500 sadnice bilo ovdje, na jednom 20 ari, znači negdje oko 75.000 plus sve ostalo, do nekih 100.000, ali što kaže opet nije to ništa toliko da bi bio gubitak veliki. Samo par kilometara dalje, parcela također pored Obnice u Zlatariću bolje je prošla. Kupinjak, bar što se tiče poplava, nije pretrpeo velike štete, a prema trenutnom stanju njegovi vlasnici ove godine mogu očekivati dobar prinos. Površina je negdje 20 ari, 18 ari, ali sad je ta proletna priprema, okupavanje, rezba je završena i prskanje prvo, vezanje, sad malo okupavanje. I od trave i svega i to je to. Čekamo drugo još prskanje. I na kraju granje, samo da nema trave, šta ćemo. Odlučili ste se za kupinu, šta je bila odluka ovdje? Odluka nije odluka, mi smo penzioneri ovo ovdje kraj reke, mogućnost navodnjavanja, nema neke ni poljoprivredne mašina, ni bilo čega, ovo može da se radi malo sa motikom, sa još nešto komšije tako malo pomalo posadili, to smo mogli da obrađujemo i da radimo, nismo mi neki obadovi, ja sam radio gotovo 40 godina blizu, sad smo malo u penziji
Da smo ovo mogli da radimo i pokraj posla, posadili smo to dok je bilo ima 15 godina, možda i 18 smo ovo posadili, to možemo toliko da je država da radimo, da se baš balans se bila umorili, ovo tvrdo inače, moglo je da se radi, tako to možemo da postignemo i da obradimo onako ljudski, to je to. Koje prinose postižete na ovoj površini? Pa, ovdje do 3 tone, mada može i trebalo možda i do 5, ali uvijek nešto prošle godine poplavila, malo ovdje i rosa velika ima, svega treba više zaštiti tamo, malo i neko veliko ulaganje, kažem, kad se to mehanizacijom nekom išlo, kaže, ta treba da može hektar da baci do 25, 2,5 vagona, 25 tona, onda je ovo 5 ide, ono negdje do 5 tona, ali zadovoljni smo i na 3, došle, 2, 3. Sama cena kupine u suštini... O tom da ne pričamo, to svi pričaju, šta će, to od nas ne zavisi, nemaš da utičeš, nemaš ništa, mi nismo pravi poljoprivredni proizvođači, da kukam, da pričam šta vredi o tome. I ko ste dobijali prošle godine, šta se očekuje? Prošle godine sam imao negde, iako je poplavio, to imamo negde do 150.000, 130.000, tako negde, znam ja tačno ovo, oko negde 2,5 tone, 2,600. 50.000, po 50 dinara je, jednom je samo, ja mislim, bila 30, ona je sve uglavnom 50 dinara. Jeste bili zadovoljni tom cenom? Pa jesmo, znaš da ništa drugo, neka druga kultura. Možda da više nego. Pazi, možda opet proizvođači ljudi, ne, to ne ulazim, ali ja ne znam šta da seješ ovdje, kuruze, pšenicu, nemaš toliko da. Ovo, kad bi bar ovako bila, i bila svake godine. I može to malo se popravi, ja sve to, mada je bila i do 100, i preko 100 dinara, ali ja tada nisam ni brao, bila je jednom i loša cena, jedno dvije godine nisam ni brao, kad je, ima i bolest, kažem, i ovdje je često, nisam se ni nadao i jedne, kad je najbolja cena bila, ja to nisam imao više, mene to vadi ja računam da kad su one sušne godine mogu zalijem i tu nešto dobijem onda bolje, ali inače, treba to ipak, ko ozbiljno radi, to bi išlo kap po kap, tako veće parcele i sve to koji ima radi snagu, sve ovako ja, evo moja matura hvala. Koliko ulažite u ovu površinu u pripremu samu? Pa ne ulaže se mnogo, prvo da vam kažem ne ulaže, ja sam nešto i za voće i za ovo dao do 100 kila, mislim ovo bi obukana stalo, ne znam, tako nešto do ovde. Sam bacio valjda 3 čočića, 4 gore, jedan, tako, ovo je 25 kila. To je oko 5.000. I malo još te prskam, tamo imamo eventualno sa sve do 10.000. Malo i ako uzimamo i gorivo što dole, sve to do 10.000. Nisi neka velika glava. Sada je priprema, kada dođe berba, kada je lakše ili teže i kako se ovi poslovi? Pa lakše je berba. Berba je lakša, sad je malo potiško. Nije loše, malo rekreacije. Koliko može da se nabere kupina u toku dana? Kako je? Pa sve zavisi. Sve zavisi koliko smo, kad da li poranimo, rano. Pa ne znam ni sama. Pa jedno možda 300-400 kilograma nas dvoje. Ne može više. Tako, ali imamo pomoći od dece i završimo ovu parcelu i to je to. Je naporan posao u poljoprivredi? Ni. Ovo je nama, mamo baštu i ovo i nije. Nije loše. Prognoze o prinosu za ovu godinu još uvijek je rano davati, kažu stručnjaci. Velika količina padavina tokom prošle godine, u zavisnosti od mesta gdje se nalaze voćnjaci, različito je uticala na voćne zasade. U odnosu na prošlu, ove godine vegetacija kasni 15 dana. Što se tiče maline i kupine, s obzirom na nadmorsku visinu, da kažem najznačajnijih malinogore i kupinaka, u našem kraju, tamo je do skora bilo snijeg, tako da je evo posle ovih uskršnjih praznika i oko je došlo lepo vreme, okopnio je snijeg, tako da su ljudi tek ove nedelje, da kažem, na tim višim narodskim vidicima ušli u malinjake i kupinjake i spremaju ih za ovu godinu. Što se tiče maline, veoma je bitno prilikom ostavljanja izdanaka za ovu godinu. S obzirom da ima, prošle godine bila dosta kišovita, veliki je broj izdanaka po metru, izdanci su, da kažem, dobro porasta, znači imaju visinu, razvijenost, međutim problem je sa bolestima i kod maline i kod kupine, znači ima dosta didimele, ima dosta oštećenja od nekih štetnih insekata, tako da prilikom ostavljanja izdanaka
treba birati zdrave izdanke. Znači, pregledati izdanke kod maline i kupine bitno je, ukoliko proizvodač nije siguran, znači pravi je moment sad, znači početak vegetacije, bubrenje pupoljaka i početak razvića bočnih grančica, da se vide koji su izdanci zdravi, koji nisu suvi, znači koji se razvijaju, znači njih ostavljati. Koliko će vremenski uslovi od prošle godine su uopšte uticali i ovi sad uticati uopšte na prinos voća i na razvoj plodova? Prošla godina je bila izuzetno kišovita. Problem je prošle godine bio zaštita u zasadima i maline i kupine. Znači, evo kažem prvo kupini. Što se tiče kupine, velika su oštećenja od ljubičaste pegavosti, od rđe prošle godine. Znači sad prilikom izbora izdanaka, znači što je ostavljeno, treba birati izdanke koji imaju manje oštećenja od ove bolesti, jer oni pupoljci koji su zahvaćeni sa ovim pegama, oni se neće razvijati. Također, da kažem za kupinu, izuzetno je bitno, naročito kod sorte čačanka, bestrna, da po jednom, da kažem, žbunu ne ostavljaju proizvođači dosta izdanaka. Jer upravo to veliki broj izdanaka po žbunu, ja da kažem, neko ostavlja 4, 5, 6 izdanaka, to je veliki broj, to je izuzetno rodna sorta i u godinama kakva je bila prošla, kišovita godina, nije bilo dovoljno aeracije, dovoljno sunca, tako da je bilo dosta oštećenja od tih bolesti. Znači, dovoljno je 2 ili 3 izdanka po žbunu, koliko je sanja na metar, 40 metar, 50. Što se tiče maline, opet kažem, veliki je broj izdanaka po metru, godina je prošla godina sa dosta vlage, oni zasadi koji su bili odsediti, znači dobri porast izdanaka je dobar, veliki je broj izdanaka, međutim, ima tu i suvih izdanaka, ima dosta oštećenih izdanaka od idimele, znači pregledom izdanaka, sad sa početkom vegetacije, oni koji se razvijaju, koji su dobri i zdravi, njih ostavljati. Koliko, kakav prinos i kakav kvalitet ploda onda možemo očekivati na osnovu svega toga? Može li se šta prognozirati? Pa da kažem, još je rano za bilo kakvu prognozu, ali što se tiče situacija u malinjacima, ima i dobrih izdanaka, porast je dobar, znači proizvođači mogu, što se sad ove rane faze tiče, da očekuju dosta do ove godine. Sad vidjet ćemo kako će biti u narodnom periodu, pre svega vremenskih uslova, što nas očekuje. Sama proizvodnja i širenje zasada maline i kupine na našem području zavisi između ostalog od plasmana i cene ovih voćnih vrsta. Nestabilno tržište i klimatske promjene uticale su da se za posljednjih 15 godina samo površine pod malinjacima u Valjevskom kraju smanje na oko 1000 hektara. Period april-jun je krcat radovima u vinogradu. Od pravilno izvedenih agrotehničkih mera u mnogome zavisi količina i kvalitet roda. Evo, ljudi su poprskali, znači orezani vinogradi povezani. Evo, kreću polako, kao što se može vidjeti, polako kreće loza. Imali smo na stonim sortama izmrzavanje, imali smo usled nedovoljnog sazrevanja tokom jeseni, imali smo neku povratnu vegetaciju, odnosno usled jakog napada plamenjače, list je spao i posle toga je usled toplote i duge i tople jeseni, ponovo je krenuo da lista. Tako da sama loza je ušla, pogotovo stone sorte nepripremljena u zimu i imali smo izmrzavanje na nekim delovima, znači kostoni sorti. Tako da kod ove godine kostoni sorti ne očekujemo neke značajne prinose, bit će neki prosečni ili ispod prosečni. Ali kod vinskih sorti očekujemo, oni su izašli dosta dobro iz cele zime, tako da očekujemo jedan sasvim kvalitetan i sasvim dobar rod, pod uslovom da nas samo vreme podrži, da ne bude nekih elementarnih nepogoda, kao što su bile prošle godine, znači možemo celu proglasiti kao neku elementarnu nepovoljnu godinu, jer smo imali mnogo padavina, imali smo veliku borbu, skupu zaštitu i jako je teško prošle godine bilo napraviti i kvalitetno grožđe i samim tim kvalitetno, kvalitetno vino. I mnogi naši vinogradari prošle godine nisu imali šta da oberu, samim tim da naprave, da sprave neko vino. Ko je uspeo, znači, zbog svega toga, obavezno je bilo poprskati dobro, znači ovu vinovu lozu pre kretanja, ovo je sad već faza, znači mišje uši i posle toga, znači pre kretanja ovog pupoljka trebalo je uraditi bakrom i znači nekim mineralnom uljem, dobro okupati lozu, jer bi samo takva loza mogla se zaštiti od tih svih bolesti koje su prezimile ove zime. Sada u ovoj fazi mi smo orezali, povezali vinograd, on je spreman, znači čekamo neku fazu, znači faktički porasta
otprilike nekih 5-6 cm da počnemo da vršimo prvi tretman, odnosno prvo prskanje. I samim tim, sada je trenutno, kao što se vidi u ovom vinogradu, priprema zemljišta, znači borba protiv korova. Ovde u ovom vinogradu se radi to mašinama, znači ne radi se prskanje, tretmani, nego se radi kopanje i obrada mašinama. Tako da možete videti da je ovaj vinograd izašao stvarno u dobrom stanju, on je ovde, vidimo i Valjevo, znači na jednom lepom mestu, izneto. Tako da uvek se moraju birati ti neki položaji koji odgovaraju. Rekli na prošlu godinu kratko, kada sumiramo prethodnu godinu, rekli ste da su malobrojni vinogradari, to smo i svedoci, imali i dobar prinos i uopšte i mogli da proizvedu vino. Da li su neki rezultati i procene bile, šta je najviše uticalo na to prošle godine, da li velika količina padavina, jer bilo je priče da je vinograd negde do kraja avgusta dobro prošao. Šta je se desilo u jednom tom? Pa to je tako priča, da do kraja avgusta. U stvari, onaj period posle velikih padavina, kada je prestalo, znači tada je napala intenzivna bolest, znači plamenjača, i uhvatila je kompletne, znači naše vinograde. Plamenjaču ne možete da primetite u početku, kad primetite, obično bude kasno. To je što smo primetili, to je taj avgust mesec, odnosno septembar, kada su naše vinogradi masovno ostali bez lista. Ljudi su se... to bi zaštitari mogli da objasne i objasniti u svakoj poljoprivrednoj apoteci, znači jasni su simptomi, znači plamenjače na listu, ali jednostavno radimo preventivna prskanja i mi smo se prosto razmazili i opustili usled par lepih godina vinogradarskih, gde smo to mogli da radimo, tako da kažem, onako opušteno, znači iz neki bakar, sumpor i tako dalje. Međutim, prošla godina nije bila ni malo slično njima, ona je bila jedna rapidna godina i morali smo da radimo sve ono što kaže knjiški, da uradimo tretmane, da bi mogli da zaštitimo ko je to uspeo, ko je to malo shvatio zbiljnije, taj je imao berbu i samim tim imao i proizvodnju vina. Ostali, samo eto da preporučimo da se malo uozbiljimo, jer ipak je ovo visoko dohodovna delatnost, visoko prinosna i samim tim moramo ulagati i moramo raditi ozbiljno. I opet se vraćamo na onu priču što bi rekao stari kolega Draga Dragojlović, znači vinograd gaje samo ljudi koji vole to. Znači ne mogu da gaje ljudi koji eto tako radi neke atrakcije. Znači ljudi koji to vole, koji to žele ozbiljno se bave tim, to treba da rade. Ostali imaju varijantu da kupe vino od tih koji vole da proizvode, ili tako? Šta je u tom momentu eventualno moglo da se uradi da se spreči veći procenat gubitaka? Pa moglo je da se rade tretmani ozbiljni sa već povećanom količinom vode i da se rade ozbiljni tretmani koji su sa jednom ozbiljnom hemijom i naravno skupom. Tako da koliko su naši ljudi bili spremni za sve to, to je sad neka druga priča. U ovom momentu u našem kraju sve više i više je pod vinovom lozom površine. Šta je osnovni razlog i šta su neke preporuke da bi se neko odlučio da podigne vinograd, s obzirom da neke voćne vrste, kao što je malina, kupina, imaju još uvek prođu, često je pitanje cene, poslednjih godina, tako isto i šljiva. Da li je vinograd možda neka perspektiva nešto? Pa svakako da jeste, svakako da jeste. Tačno je, mi smo malinarski, kupinarski kraj, šljivarski pre svega, ali polako ulazimo i nekada su, to već stara priča, svaka kuća imala vinograd, bar za svoje potrebe, i sada polako ljudi se vraćaju i žele da prave jedan proizvod koji u principu ima prođu, jer vino se ponovo vraća u modu. Znači, vraća se u modu i ljudi to žele da ulože. Onaj koji ima novac, on želi, to je velika investicija, to uopšte nije jeftino, ali ozbiljnim radom i dobrim, organizovanim radom smatram da se vrlo brzo može povratiti svoj novac i ostvariti neka značajna dobit. Kako onda izaći na tržište? Tu su udruženja, to je jedno udruženje naše Valjevsko ovde. Tako je. Jednostavno, prosto sami to je nemoguće. Znači, sami nemoguće, sem da prodajete iz neke kućne varijante, znači, ali inače, da bi se stvarno izašlo neko ozbiljno tržište, da bi se ušlo u neke restorane i da bi se to uradilo u nekom stvarno ozbiljnom svetlu, mora da se idemo na udruživanje. Kolega Draga Dragojlović je ceo život posvetio objašnjavanju posle zatvaranja tih zadruga i udruženja da se moramo vratiti. Bez toga prosto nemamo mi nadu ni budućnost. Znači moramo, kako će to biti? Da li će to biti ovako kao što je ovdje, ili će to biti kao što je u Miličinici sistem kooperacije, ili će to ići na neko drugo? Znači mi jednostavno moramo da idemo
na varijantu da ljudi zajedno sa jednog geografskog područja prave vino jednog geografskog porekla koje će imati neku prođu i cenu na tržištu, a da bi to imali moramo da imamo dovoljno i moramo da imamo kvalitetno. Šta se dobija na taj način? Šta dobija proizvođač, šta dobija sam grad, samo ovo područje? Svi dobijaju. Znači svi dobijaju. Proizvođač dobija sigurno tržište, što je poenta. Dobija sigurno tržište, dobija bolju cenu. Dobija, samim tim ima mogućnost da razvija dalje. Sam grad, odnosno država, dobija normalno porez od akciza. Dobija, znači, tržište dobija jedno kvalitetno vino i sam grad dobija jednu promociju da se u našem kolubarskom regionu može napraviti jedno kvalitetno i dobro vino, kao što su neki proizvođači već izašli na tržište sa nekim određenim vinima koja su prepoznatljiva na tržištu. Koliko nam sada treba za ulaganje u vinograd? Da li se menjaju drastično cene u ovoj grani? Pa tu otprilike to varira, znači po hektaru oko 10.000 eura i to država nešto uspeva da refundira, a nešto i sama lokalna samouprava koja daje određeni iznos. Tako da moramo biti svesni da nam ne može niko platiti svo ulaganje koje želimo, ako mi želimo nečim da se bavimo. Znači, ali jedan deo posticaja, odnosno da pregrmimo, to je do prvih prinosa, to je svakako dobro za svakog proizvođača da dobije određenu pomoć, bilo da je to od lokalne samouprave, bilo da je to od države. Od nas kao Poljoprivredne savjetodavne stručne službe svakako će dobiti pomoć ukoliko želi da to nešto radi ozbiljno i kvalitetno, tako da smo mi uvek na raspolaganju. Najavljaju li nešto Ministarstvo poljoprivrede, vidi subvencija ove godine za vinogradare? Pa pominje se nešto, ali više u smislu, svakako stoji ona uredba o 30% na posadnom mestu, ali da je država u drugom, znači 40% za opremanje podruma, za kupovanje prohromskih sudova, za nabavku mašina, za kojima će se vršiti obrada zemljišta i tako dalje. Tako da su sve to, kad se to skupi, to je oko jedna značajna pomoć i od strane države, a i sama lokalna samouprava odvaja određena sredstva koja će moći da povuku poljoprivredni proizvođači koji žele da se bavi vinogradarstvom. Se vratimo malo na sam odgoj vinove loze, šta je i kakva je preporuka, na koji način u našim uslovima gajiti, kakvi su odgojni oblici preporučljivi? Pa pazite, kod nas jednostavno trend u svetu, mi pratimo koliko god možemo, taj trend svetski je trenutno, znači, gijov jednogubi, odnosno gijov dvogubi sistem, znači to imate jedan luk i jedan kondir, to je sistem koji se gaji i eventualno, znači možemo tamo da to ne uspevamo, znači da radimo neke kordunice. Znači to su neki sistemi koji se kod nas gaje. Rastojanje sadnje ide sve sad sa gijom jednogubim normalno uže, znači 80 do metar, a sa kordunicom možemo da to idemo i malo šire. Tako da, ali u suštini treba gajiti, odnosno rastojanje među redova da ide 3 metra, da može da prolazi mašina normalno, jel da pokušamo sve što više da o savremenim, odnosno da taj proces proizvodnje bude mašinski, da traži što manje manuelnog rada koji je inače i najskuplji u samom ovom poslu. Koliko sada prinos možemo očekivati sa jednog ovakvog čokota koji je ovako uređen? Šta znači ovo? Evo ovdje imate kratke kondire. Znači kondire imate 1, 2, 3, 4, 5, znači sa po 2 okca, to je 10 okaca. I ovdje imate jedan luk, znači koji je napravljeno kao dvogubi sistem. Znači na dve strane rod, i ovdje imate jedan luk sa nekih 8-9, znači tu bi otprilike trebalo da očekujemo da bude iz svakog ovog okca, znači po jedan lastar sa jednim do dva grozna. Znači otprilike da to bude, ovdje ovo je vinska sorta, da tu bude otprilike nekih, da kažemo, 3-3,5 kg grožđa, što će proizvesti, jel tako, 1,5 litar recimo vina, tako da je to neki optimum sa ovog čokota. Tu količinu grožđa može taj čokot da iznese? Naravno, on je dovoljno jak, kvalitetan, evo vidi se ovdje, tako da nema nikakvih problema, on će to da iznese, naravno solidno, bez ikakvih, da bude stvarno dobar kvalitet i da i domaćin bude zadovoljni onaj koji pije sutra njegovo vino. Koliko temperatura ove promjena može da utiče uopšte sada na vinovu lozu u ovom momentu? Pa pazite, zadnji zabeležen mraz u Valjevskom kraju je 17. april. To je znači faktički završno sa danas. Nije bilo značajan zabeležen mraz posle toga, tako da mi što se tiče niskih temperatura, mi smo iz tog rizika izašli. Ostalo je samo da nemamo neke velike
u zadnje vreme i šta je problem kod vinograda tokom vegetacije jesu ti neki suvi vetrovi, znači odnosno neki vrući vetrovi koji su počeli da prave probleme našim vinogradarima, izazivajući razne bolesti, neke crne truleže koje nismo imali kod nas ovde kod nas na terenu. Međutim, sada mi to pratimo, branimo se i od toga, tako da ovaj jednostavno smatramo da nadamo se da će ova godina biti stvarno dobra za vinogradarstvo i da ćemo ove godine da se oporavimo od prethodne, tako da kažem. Nivo obrazovanja seoskog stanovništva je nisak. Obrazovanje u seoskim sredinama u Srbiji je zanemareno. Razuđena je zastarela mreža škola u seoskim područjima. Kvalitet obrazovanja je niži od republičkih standarda. Ne postoje elementi specifične obrazovne politike obrazovanja seoskog stanovništva, a nisu definisane ni uloge obrazovanja u seoskim područjima u opštem razvoju seoskih zajednica. Tome treba dodati i probleme finansiranja obrazovanja seoskog stanovništva. Ovo su samo neki od problema u obrazovanju seoskog stanovništva na koje još 2009. godine upozorio Odbor za obrazovanje Srpske akademije nauka i umetnosti. Statistika, kada je reč o osnovnim školama, pokazuje da je 2014. godine ugašeno 97, a otvoreno 92 nova odeljenja. Osnovci su u minusu za samo 5 odeljenja u odnosu na srednje obrazovanje. Problem je u tome što su učionice ostale prazne u selima, a nove otvorene u gradovima. Klupe su sve praznije i tamo gde su odeljenja ostala. Procenjuje se da 10% ukupnog broja učenika popunjava čak oko 60% osnovnih škola u Republici. To su one učionice u kojima sedi po dvoje, troje ili petoro đaka. Jedna učiteljica često brine o đacima od prvog do četvrtog razreda, pa na svakom času predaje gradivo za različite uzraste. Čak 1700 odeljenja u osmoletkama širom Srbije ima manje od 5 đaka. Većina ih je u selima. Statistika je dramatična i kada je reč o broju odeljenja u kojima se školuje između 6 i 10 osnovaca. Takvih je čak 3357. Iako su deca 21. veka, Sava Isidorović i njegovi školski drugovi znanje u izdvojenom odeljenju osnovne škole Ilija Birčanin u Pričeviću stiču u približno istim uslovima kao i njihovi roditelji. Svih 47 učenika su većinom đaci pešaci, neki imaju i prevoz, a Savi je škola od kuće udaljena 5,5 km. Nalazim se na putu prema Osečini. To je relativno nov put urađen pre nekoliko godina. Dan, ok, sve. Sada ti je možda mnogo lakše nego kada si krenuo u prvi razred ovde. Kako je to izgledalo do sada? Pa, još nisam bio naviknut na te okolnosti to, ali sada je lakše baš. I kad dođeš u školu ili u kući, koliko se umoriš ili već, kako dolaziš ovde? Pa, imam organizovan prevoz autobusu 15 do 2 i tako posle ima neki kilometar, možda kilometar i po do kuće, ovaj glavnog puta. Koliko ti vremena ostaje za učenje i za neke druge stvari? Pa, ostatak dana, to možda nekih 4-5 sati, zavisi da li ima neke obaveza kod kuće i to. A radiš sve drugo kod kuće, šta radiš? Pa, radim sve što treba, sve pomaže. Šta? Pa, ako bašte, majici, ako tati, ako... svega mislim što treba, drva, sve.
Malo šta se od 1957. godine, kada je ovdje upisana prva generacija đaka iz Pričevića i okolnih sela, do danas promijenilo. U dve stare školske zgrade proteklih godina ulagano je veoma malo. Zamijenjena je stolarija, sređeni plafoni, uređen mokri čvor, a najveći problem je grejanje. Tokom zimskog perioda učionice se još uvijek zagrevaju s pomoć peći na drva. Ja ložim na tri mjesta u ovoj školi, a kolega loži na četiri u ovoj drugoj ovdje školi. Radio sam u Majnoviću u osnovnoj školi koja je prošle godine zatvorena i sad sam došao ovdje da održavam ovu školu. Još godinu dana, sljedećeg januara punim 65 godina, pa bi trebalo valjda da bude i penzija i tako. Uslovi su, kao što vidite, loži se ugalj, pogotovo kad je preko zime hladno, mora da se dođe u 6, 6 i 15, da bi se zagrijalo i teško se i zagrijeva. I to je škola koja još malo njih ima koje se lože ovako bez parnog grejanja i uslovi su stvarno loši. I uslovi za odvijanje nastave su teški. Nastavnici kažu da se dovijaju na sve moguće načine da olakšaju rad i sebi i đacima. Nema ni fizkulturne sale, pa se nastava fizičkog vaspitanja tokom zime realizuje u učionicama. Hvale se košarkaškim terenom, ali zato igraju sa loptom koja je kupljena pre više od 15 godina. Generalno radimo onako na tradicionalni način, znači uz pomoć tabli. Za ostali didaktički materijal se snalazimo sami u svom trošku, sve panoje i ostalo uređujemo same koleginice i ja. Trudimo se da i učenici učestvuju onoliko koliko su oni u mogućnosti, a naravno najbolje bi bilo kada bi svaka učionica mogla da ima računar i ostalo, da bi se mogli da koriste i ostali ostali mediji i da u razredu bude mnogo lakši rad, pogotovo zato što radimo kombinovano i zato što i u razredima imamo i inkluzivce, pa nam to malo otežava rad. I recite mi, u odnosu na druge gradske škole i na učenike njihove, imali razlike i kako ova deca uspeju sve da postignu sa nekim drugačijim, nije način rada, ali ipak malo lošijim uslovima koje imaju? Pa moram da kažem da smo mi navikli da radimo 100 na sat, zato što uvek radimo sa dva razreda i nama je uvek nekako vremena malo, ali dosadašnji rezultati, pa i na takmičenjima učenici pokazuju izvanredne rezultate, što znači da nisu uskraćeni ni za kakvo znanje, tako da smo ponosni na njih, a mislim i oni na nas. Ipak jedan problem ovog proleća je rešen. Neće više imati problema sa prokišnjavanjem. Zahvaljujući donaciji jedne slovenačke kompanije od 33.000 evra, sanirani su krovovi na objektima ove i osnovne škole Prota Mateja Nenadović u Brankovini, koje su prošle godine zbog elementarnih nepogoda pretrpela velika oštećenja. Sama zgrada je počela funkcionirati 1957. godine, od tada je krov, znači stari crep. Tako da smo imali velike probleme jer uopšte nije imala sredstava da nam to renovira, ali prošle godine u maju mjesecu je sve bilo prokislo i onda smo, prošla je komisija koja je utvrdila da je kod nas činjenica stanje baš užasno, onda su nam sredili to i dobili smo donaciju u iznosu od 18.000 evra i zamenjena je kompletna, znači letve, neke grede, kompletan crep i jedno da se zahvalim Triglavo osiguranje koje nam je to omogućilo. Škola u Brankovini je imala zaista jako velikih problema sa sanacijom krova. Krov je izuzetno star i pošto prosto nismo mogli budžetom koji smo dobijali svake godine od gradske uprave da uradimo kompletnu sanaciju krova, radili smo je godinama iz delova, tako da ne samo majske poplave, nego i najmanja kiša koja padne, dešavalo se da nam prokisnu u pojedinim učionicama. Pre par godina je se čak jedan deo plafona u učionici srušio, sva sreća da tada nisu bili učenici prisutni, tako da ova donacija nam je zaista od izuzetne važnosti, posebno što je promenjen ne samo crep, nego kompletna krovna konstrukcija i time smo izuzetno poboljšali, znači, infrastrukturu i nekako stvorili daleko bolje uslove za rad.
Pa Triglav je kao društvena kompanija vrlo odgovorna i kompletna Triglav grupa je donela jednu odluku da će u tim poplavljenim područjima da sanira neke vitalne objekte. Odlučili smo se za region Valjeva, tu nam je pomogao naš direktor filijale, gospodin Rstić, koji nas je uputio ka tim školama, kažem, od najvećeg značaja za opstanak tih, da kažem, seoskih naselja i adaptaciju dve škole, dva krova na dve škole. Zato smo se odlučili za ove dve škole da bi ipak ostala ta briga o toj ipak deci najmanjeg uzrasta i ipak je ovo jedan osnovni model obrazovanja. Ove donacije su veoma značajne za sanaciju ovih škola i u Pričeviću i na Stavama, naročito što se radi o osnovnim školama, što se radi o školama koje imaju istorijski značaj, a posebno škola na Stavama koja je ove godine upisala tri puta više dece u prvi razred u odnosu na prošlu godinu, je prošle godine bilo upisano samo 4 učenika, tako da je ovo ulaganje u obrazovanje, ulaganje u budućnost. Grad će uložiti maksimalne napore da obezbedi sredstva da se pomogne i onim drugim školama koje su bile oštećene u prošlogodišnjim elementarnim nepogodama. Projekat racionalizacije mreže škola započet je pre gotovo čitavu deceniju i trebalo je da bude završen do 2012. godine. On predviđa gašenje seoskih izdvojenih odeljenja sa nedovoljnim brojem đaka, ali i gradskih matičnih škola koje imaju manje od 400 učenika, ako u krugu od 2 km postoji neka druga škola. Do danas taj posao nije urađen, jer do mnogih sela ne postoje ni putevi i zimi đaci ne bi mogli da putuju u okolna mesta na časove. Bilo je i drugih razloga zbog kojih su škole čuvane od gašenja. Valjevska čaršija Tešnja nekada davno bila je prepoznatljiva po trgovcima i zanatlijama koji su ovdje imali svoje dućane i magaze. Danas ih je sve manje jer i stari zanati lagano izumiru. Među malobrojnim koji su sačuvali voskarski zanat je porodica Pošarac. Radnja je osnovana daleke 1909. godine. Radnju je osnovao majstor moga oca, znači Vladimir Lazarević. On je kod njega učio zanat 1909. Znači osnovao, on je 38. ja mislim bio kod njega na zanatu. Pa je on posle to ostao kod njega da radi, otkupio i nastavio da radi. Ja sam ovdje kao treći vlasnik, da kažem, 93. godine nasledio posle smrti oca. Inače, radio sam u robnim kućama dole dok je bilo ono srećno vreme i posle sam došao ovde. Znači, ovaj zanat je neki specifičan, što znam, spada u te stare zanate, nikoga više ne uči, ja sam verovatno najmlađi, ja ne znam da li ima neko mlađi od mene, bar u ovim našim ovde u okviru, ne znam tačno. Znači, specifičan iz razloga što se nešto pretvara iz čvrstog u tečno stanje, pa ponovo u to čvrsto stanje, treba se izboriti za kvalitet. Šta znači kvalitet? Znači, ono, kvalitet sveće se ogleda u tome da ne curi, da ne kaplje, da divno gori. To je ono što je suština tog proizvodnje te cele i zanata, i tajne zanata, da kažemo tako. Jer sad svi provete sveće, tako je vreme da opstaje se samo zahvaljujući nekom kvalitetu. Iako se jedno vreme bavio drugim poslom, Dragan kaže da mu ovaj zanat nikad nije bio stran, jer je od rođenja bio vezan za radnju, vosak i način kako nastaju sveće. Uvijek je to neke bilo krugu porodice. Znači, ono, kao mali otac, da mu nešto pripomogneš, da mu dohvatiš, da mu budeš tu neka podrška, kako već. Niko nikad nije sa strane dolazio, nismo imali neke radnike i to, znači uvijek smo ono svi, tako si mi naučio, ono, i zavoleo u stvari, nešto moraš da voliš da bi radio, kao i sve ostalo, mislim, to mi je, eto, tako je to ostalo, kako jeste, a onda, te 93. bilo mi je strašno da zatvorim tu radnju, mislim, nekako, ono, s neke moralne tačke, šta znam, ono, neko je radio pre tebe, tad već nije bilo 100, ali skoro 100 godina, i onda sam nastavio, hajde računam, idemo dalje, pa dok je dogonete, došli smo do 105, to je ovako jedna lepa priča, bar lično, šta znam. Danas, da li radite u krugu porodice, da li dalje? Isto, da, ništa se nije promenilo, znači i ne može u stvari, jer ovde ne može niko drugi da radi. Onda to ide na neki kvantitet samo, ovde je prevashodno kvalitet da se uradi.
a to možete samo kao sebi da radite. Eto, recimo ja tu sveću, isto ja kad slavim, ja uzmem prvu sredu, ništa specijalno ne pravim za sebe, što ja znam. U stvari to je, zato smo i opstali, eto, tolike godine i neku mušteriju koja je stalna, koja godinama dolazi, koja... Šta znači taj kvalitet? Pomenuli ste jedan deo, ali kako se pravi sveće i da li je to pretežno vosak ili kako je danas, a kako je u nekim ranijim godinama? Uvijek je ista priča, znači, kvalitet se, upravo sam rekao, znači, to je neka mešavina, svašta se tu sad ubacuje, to je ta tajna zanata, što kažu, kako ko to radi, ali kažem, kvalitet se ogleda u tome da ona ne curi, da ne kaplje, da recimo sveća gori 24 sata neprestano, da kao da nije paljena postigla, da eto, upravo smo to postigli. Mislim, zahvaljujući eto tom nekom, da kažem, našem receptu kako pravimo i šta pravimo. Znači, tu je bitan normalan odnos tih materijala, bitan je fitilj, koji je isto jako bitan da bi sveća lepo gorela, što je mi taj fitilj isto uvozimo, pošto ovdje to nema na našem tržištu. Evo, otprilike je to ta priča. Sad, znači, sve ostalo izbor ljudi, gde će da kupi, kako će da kupi, što znam. Kako sve sveće pravi? Pa eto, znači pravimo uglavnom, obično se to sad razmišlja, voskarska radnja asocira na neko umro pa kupaj. Mi to jako slabo se kupuju te sveće u voskarskim radnjama. Jer postoje tu pogrebne opreme i šta znam, ostale ove prodavnice koje isto prodaju sveće. Znači mi uglavnom prodajemo tu slavsku sveću, tako da kažem. Znači uglavnom za slave to je najviše. Inače imam i toga kraj, iznad toga i ukrasni tih sveća, sveće za venčanje i za krštenje, tako to. Kada poredite godine, kada je vaš otac radio i od 93. kad ste vi krenuli i sada, kada smo došli do ove 2015. ovaj novi vek, kako je se to kretalo? Da li ovaj posao ide na više, da li stagnira ili je to sve manje ima? Pa eto, ja tako lično mislim, a mislim da i te moje kolege još to ne tako isto misle, mislim da je pre bilo bolje. Iz razloga što znao se ko kupuje tu sveću, ko slavi, ko ne slavi, znalo se ko pravi te sveće i ko prodaje. Evo, sada vidite, ja mislim da Kovalj ima 100 radnji, mislim, s nekom trgovinom, svaka prodaje te sveće. Mislim, da ste možda prilike vidjeti isto to. I sad, zašto bi me došao, ne znam, sad iz nekog sela u Valju da kupi sveću, kupit ću to i prodavnici. Tu smo sad, ono, tu je sad neka borba za kvalitet. Znači, ono, boriš se da budeš bolji od tih, da prodaš tu slavsku bar sveću, ako ne možeš ostalo. Uglavnom su to slavske, kažem, koji mi taj program radi. Količinski, ovako godišnje, koliko može da se proizvede? Pa može, to je sad sve stav produktivnosti, normalno koliko može. Ali mi neke naše proizvodnje zadovolja naše potrebe, ne radimo recimo ništa ono na nekom da dajemo. A šta ja znam, od godine do godine, jako to teško je sad reći toliko ili ovoliko. Dosta, to je, znači, to je posao od kojih može da se živi, znači pristojno. Ne kažem sad da smo mi nešto, ako neko radi 100 godina neki posao, znači treba zaista da je već zaradio toliko da ne mora više da radi. Mislim, eto, to nije slučaj s ovim poslom, ali u svakom slučaju, eto, zadovoljni smo, tako da kažem, ono, ima da se živi sasvim pristojno, da se radi, da se opstaje, mislim, u celoj toj priči. Gde nabavljate materijal, vosak? Nema kod nas ništa, faktički. Znači, eto, ima ljudi koji se bave tim tom trgovinom, uvozom voska, parafina, difitilja, uglavnom to ta priča. Neke količine od ljudi, tip pčelara, to su jako male količine tu voska, ali mislim da je to, ne postoji toliko voska u Srbiji da bi moglo da uopšte da se prilevi te sveće, da se prave i tako. Što se tiče same tehnike proizvodnje, ona je pretpostavljena zadržala neku staru tehniku, da tu nije nekih novina ubacivana kao u nekim drugim? Pa jeste, ima povećena je recimo produktivnost, ja znam ono da se više uradi, ima jako produktivnih recimo mašina koje prave te sveće, šta znam, znači sve zavisi šta je ko primenio, šta ko hoće. Šta mu je lakše, jednostavnije, koliko treba ošte ulagati, da se isplati sad ulagati u neku proizvodnju koju nema gde da plasirate, znate. Mislim da je i to malo... Jako je to naporan posao, u principu, ono, težak. Drugo, opterećeni ste uvek time da to ispane da kako treba. Pa onda kad uradite neku seriju, onda mora da zapalite uzorku vam par komada, pa ako je to sve u redu, onda vi to pustite da prodajete. Ako nije, onda nema prodaje. To se sve, znači mora da se
ponovo nešto radi i tako, mislim da je... Zašto izumira ovaj zanat? Nema ga ni, verovatno, ni u školama... Pa nema, da, da. Šta je razlog? Pa evo vidite, vi sad kad bi zaustavili 10 mladih ljudi na ulici i pitali da li bi bili voska, ne bi niko, sad bi rekao ne. Ali ako ga pitali da li bi otvorili kafić ili butik ili ne znam šta već, sigurno bi svi rekli da. Mislim da je to razlog što ovaj, ljudi beže od zanata, mislim kako već da... Lakše je sigurno biti vlasnik nekog kafića, ti sad kao mlad čovjek faca u gradu ima kaže kafić je. Mislim, ko sam ja sad imam voskarsku radnju, šta si ti bre čovječe, ništa. Mislim, to je, mislim da je to, loše su postavljene te cele priče. Uopšte u Tešnjaru ne postoje zanati više. Evo ja mislim da ne znam još neko išta ovde radi. Ja se sjećam kad sam ja bio mali, ovde su bili svaka ova radnja i lokal je bio neki drugi zanat. Počeš, šta ja znam, tamo tkač, bojađija je bilo nekoliko radnji, grnčar, čak je bilo mašin bravara, limara i šta ja znam već svega. Sad to ništa nema, eto, znači ostala je ta voskarska radnja, da kažem, mislim da je moj komšija ovde što pravite kore, a da kažem da je isto zanat i ništa drugo. Da li vam je neko dolazio da pita da uči? Ne? Pa ne, ne, mislim da, ja se ne sjećam stvarno. Niko, pa nema interesovanja, to upravo to kažem, jer mislim da su svi u toj priči da budu nešto iznad. Malo je to ono, svi su zanati u stvari podcenjeni, kako već da kažem. U Valjevu je ostalo samo 3 voskarske radnje. Pored ove u Tešnjaru, druge 2 su sa druge strane Kolubare, u trgovačkoj Bit zoni.